da poštujete volju naroda. 97 poslednjih je glasilo da neće poštovi tako. Jer čovjek i kad ne iziđe na izbore on glasa. To je pravilo svuda u svetu, osim ovde. 3% izišlo i vi sa 3% hoćete da sprovodite zakon. To je teror. To je teror nad narodom, nad manjinom. To nemate pravo. Oni su dobili naredbu. Oni su kurbena lica sa zadatkom da tu, ali on može da izvesti svog nadređenog da kaže da ima problem jer narod nije sad. Neće da glasa, on se ne i ne slaže. Kao što ste vi bojkotovali izbore imali, mi pravo da bojkotujemo. I šta hoćete sad? Silom da nametite. Pa kako će taj da vlada narodom ovde? Jedan on sam i da vlada s narodom. Pa to je nemoguće, to je apsurd. Objasnite to u Prištini, objasnite to u zemljama Kvinte. Dosta se igrali sa nama. Tražimo prava koja nam pripadaju. A vi ste oružjem došli i da nam oduzmete ta prava. Na to nemate pravo iako imate uniformu. Vi ste za red i mir, a niste za nasilje stvorene.